Samo želimo, naravno, našem Saletu da ima zdrave, ima zdrave igrače. Evo, odlazi Sale, odlazi sa svojim malim fanovima, a mi u studiju imamo... Stručnjaka za komunikacije. Eksperta. Eksperta, stručnjaka za komunikacije, Marka Burazora, koga ćemo odmah da pitamo. Selektorova desna ruka u džepu, labava leva, pa onda ruke iza leđa. Kako ti deluje ovi Sale, Marko? Dobar dan. Dobar dan. Deluje odlično, pun samopouzdanja, što smo mi na neki način i navikli od njega, ali ovde sad svojim govorom tela to i pokazao, da mu je ovaj opušteni deo razgovora bio je, da kažemo, ležerniji. Kako su krenuli na ove stručnije teme, ruke su se pomerile iza leđa, kako bi se usmerio i fokus. I stali su u kretnji. Bili smo sve vreme na komunikaciji sa našim kolegama iz režije i rekli su, pitaj Marka, deluje Sale nervozno, pitaj Marka. Da li Sale zaista... Ne deluje nervozno. Evo, pitam te sad, ne, znači, čuli ste ljudi. Ne, ma deo Sale, totalno, da, on je navikao i da... Ali ovo je istina, naravno, igrači izbjegavaju, naravno, mediji izbjegavaju kamere, jer neko se lošije, jer neko bolje snalazi, tako da uvijek ide selektor. Nego, Marko, pitanje za tebe. Pogledaj Mariju. Dobro. Dovoljno, ne treba više. Pogledaj mene. Kako ti se mi činimo? Da li mi vladamo situacijom? Kako je naša verbalna, neverbalna komunikacija sa gledalcima? Da li se ponašamo onako kako treba? Želite zvanični ili nezvanični odgovor? Zvaničan odgovor. Želimo zvaničan. Slobodno pucaj. Pucaj pa neka boli. Pucaj. Delo je to u skladu. U jednoj rečenici što bih mogao da kažem. Delo je to u skladu i ležerno, s obzirom da nekako vladate situaciju. Marija, onaj keš mora preko računa, samo da znaš, na autorski ugovor, da bi to sve bilo legalno. Nećemo, to je bila tema u prošloj emisiji. Nema veze, nadovezujem se. Marko, najviše me trenutno zanima da pričamo o muško-ženskoj neverbalnoj komunikaciji. Nekako slušam sve svoje drugare koji nemaju devojke. Ja, pa ja ne mogu da priđem nijednoj devojci, sve ste tako napadne. Mislim, volite da se družite, da se krećete u ženskom društvu, ili ste zatvorene, ili ste arogantne. Onda mi se devojke žale na muškarce. Kakve žene šalju signale, a da nisu verbalizovali sve ono što su zapravo htjeli da pošalju kao signal glas. Dimni signal. Šta radimo pa delujemo tako zatvoreno i nepristupačno? Evo, pitam u ime svih svojih muških prijatelja. Prvo i osnovno, mi muškarci imamo jedan problem, a to je da ukoliko ne priđemo devojci i ukoliko priđemo i ona nas odbije, mi smo na istom. Znači, mi nismo upoznali tu osobu. Znači, možemo samo da dobijemo. I tu, iako nas odbije, malo će nam sujeta trpeti, ali preživet ćemo, idemo dalje. Ali šta, koji naš položaj tela, ruke, noge, sedanje, stav, vas ubiju ošto da nam priđe? Ukoliko ja sad prekrstim ruke, prekrstim noge i ukoliko se zatvorim, ja šaljem sliku drugoj osobi koja podsvesno to interpretira da ste vi zatvoreni i da niste zainteresovani. Kako treba Marija sad, pazite, znači mi nismo sad voditelji, dajte vam koju sliku. Znači mi smo sad nalazimo u kafiću. Ja ne bih sedala ovako u kafiću, sigurno. Dobro, Marko, dajte input Marija. A ja šaljem signale. Znači, ja sam Zino i otvori oči, da ne kažem kao som. Sviđa mi se Mari. Dobro, malo. Dobro, reci. Dobro, plastično objašnjavam. Demonstracija. Demonstracija. Znači, je li ja dobro? Ne. Ne. Suština je da se triput susretnu pogledi u dužini trajanja vidim te. Aha. I ukoliko ja, na primjer, šaram pogledom po prostoriji i dođem na vaše oči i izgovorim vidim te i nama se pogledi zadrže i tako se ponovi tri puta, to je jasan signal, takozvana pozivnica u komunikaciji, u neverbalnoj komunikaciji, da muškarac priđe. Žena nikada ne prilazi muškarcu i ne treba, jer onda nije dama. A muškarac koji ne sme da priđe nije muškarac. Ali muškarci ne prilaze i žene su osuđene na to da naprave vrlo često taj prvi korak. Plaše se, Marko, plaše se. Pa to je vaš problem, nije naš. Ja nemam taj problem, ja se ne plašim. Ja moje ženi sam prišao odmah. Marko, evo pitanje. A šta ako me dečko pogleda tri puta? Tri puta na duže. I kaže vidim te. Isto ja sam signal. Tražite račun i idite u drugi lokal. Zašto ljubav je ljubav? Molim vas, bez diskriminacije. Ali devojka ima prekrštene ruke, preklopljene noge ili čak okrenuta polu profilom, leđima. Ta se udati neće nikada. A opet šara pogledom i kao, i tri puta sam te pogledala. Ali govor tela govori očigledno drugačije od mog pogleda.
To su pomešani signali onda, da? To često dame rade, one šalju mešovite signale. Znači, pogleda jedan put i onako baš pošalje pogled. I onda, ako vidi da on nju gleda, onda ona skreće pogled kao nešto priča sa drugaricama. Da kažemo, tvrdi pazar. Znao se, a ja sam znao. Ovo su studije urađene od 95. godine do 2000. godine i beležili su te šablone ponašanja i to stvarno jeste tako. A zato nije potrudi se malo više oko mene? Pa, potrudi se malo više, ali mi muškarci smo mnogo jednostavniji nego žene. Žene su, da kažemo, mnogo kompleksnije nego mi. I zato kod nas treba tri pogleda, inače bi bio dovoljan jedan. Ako njih tri poljupca, je li tako? Hoću ja. Nema to, Marko, da vam kažem jednu stvar. Ja se s vama malo slažem, malo ne slažem, ali nema. Ja sam onaj staro ko. Ja kad zablinkerišem, to nema. Znate, to odmah se hvata, to nema greške. Ali treba biti šarmantan, treba biti duhovit. Tako je. Treba zaboraviti na trenutak te društvene mreže, mobilne telefone. Vi ste primetili, Marko, vi ste mlad čovek, odlazite u kafić, idete, klimnite glavom. Klimate glavo. I onda šta vidite, momak i devojka ili tek došli na prvi, kako se to kaže, date? Sastanak. Sastanak. I šta rade? Ona vadi telefon, on vadi telefon, ali tako? Gde je tu komunikacija? Ne postoji. Samo što ne krenu da komuniciraju preko Vibera ili družbenih mreža. I to je dobro, ja sam signala, tako? Zato što se to osjećaju sigurnije. Preko tih komunikacija se ljudi osjećaju sigurnije, ne moraju da gledaju oči. Jer onda se osjećaju ogoljeno. I kad se osjećaju ogoljeno, nemaju nikakvu zaštitu. Opet, ljudi su hrabri u porukama da otkucaju i tu se sakriju. Koliko imate lažnih profila na raznim društvenim mrežama gde ljudi šalju razne neke sadržaje? Što ne stavlja svoju... Ja, na primjer, imam princip, ne čitam ni jedan članak koji nije potpisan. Da, jasno. Bilo koji medij, ne, odmah. Zato što niko ne stoji iza tog članka. Ko je to napisao? A kako vi imate iskustva kad odete... I sad tri puta se pogledate, ili to ima efekta? Tri puta? Pa mislim, evo sad. U mom slučaju dovoljno jedan put. Stvarno? Kako da devojke prepoznaju muškarca koji je pun, da kažem, samopouzdanja, koji je siguran u sebe? Kako se on nosi? Da li se vidi u ramenima? Ne pričamo o pogledu, nego pričamo od brade na dole. On ima otvoren stav, nema prejak parfem, onako onaj tešku kolonsku vodu. To su uglavnom muškarci sa kompleksima i sa niskim samopouzdanjem. To važi i za žene, izvini. To važi za žene da imaju neku, da nisu zadovoljne trenutnim stanjem. Ako volimo intenzivne parfeme, prejake parfeme, da trenutna situacija nije... Da, nije, recite, nije. Jednostavno nije po volji te osobe. Imam jedno pitanje. A kad je visina u pitanju? Dobro. Odnosno, evo, sad ću vam pogledati. Evo, da li možda ustaneš? Naravno. Da, ja se izvinjam. Evo, pogledajte. Daj, evo, pogledajte. Evo, vidite ovo. Jel sam ja u... Moj mali. Eto, jel sam ja sad već u lošoj poziciji? Ne. Nisam? Ne. Evo, vidiš? Zavisi od vas. Zašto bi bio? Zavisi od vas. Meni je malo neprijatno sad, vidite. Vi kad sednete za sto, vi ste na istoj visini. Ima još jedna druga krilatica, ali neću sad u tome, ali... Marko, kako se ponašaju ljudi koji odišu nervozom, koji nisu sigurni u sebe? Da li ima to češkanje uveta ili ovako... Šta rade? Pokaži nam, molim te, da li se... Lome prste, uvrću nogu, vrući im je... Znoje se. Znoje se preterano, to ne može se kontroliše. Zenice su im sužene, beži im pogled. A oni koji lažu? Pa to je, ovo sve što, ova nervoza, ona se manifestuje kod ljudi koji lažu. Samo što bi dodao tu, ljudi prekrivaju usta dok pričaju, ili kao svrbi nos, ali u suštini prekriva usta jer je svesno šta priča, ili dodiruju ušnu resicu, opet lome prste, skreću pogled, dodiruju vrat, vruće im je. Kolena. Zašto su, na primjer, glumci najbolji lažovi i najteže... se uopšte primeti kod njih, zato što njihov život je ceo laž, njihov posao je laž. Jer oni moraju da se uloga. I što se bolje uživi u tu laž, tu ulogu, mislim, bela laž nije ona negativna, on je bolji glumac. Marko, izdao si nekoliko knjiga na temu neverbalne komunikacije. Da li smo mi kao Srbi spremni da učimo iz takvog štiva? Da. Jesmo? Jeste. Evo, 5 godina je prošlo od prve knjige i moram priznati da da. I sve veći broj ljudi dolaze i na moje seminare. Kad sam počeo to, praktično sam bio
Jedini? Jedini i prvo što sam morao da uradim da edukujem stanovništvo da je 93% komunikacije neverbalno, a samo 7% verbalno. I to od toga mnogo zavisi kad dođete na prvi intervju za posao i te kako zavisi kako se ponašate. Ili imate neki savjet, evo za naše gledalce, šta bi trebalo recimo neka najlakša vežba, ono što se kaže za dobro jutro, ne bi li stekli neko samopouzdanje? Prvo, da se fokusiraju na to što, da se pripreme za razgovor, da pročitaju o kompaniji, da steknu što više informacija nekih, jer im to daje neku tu sigurnost, da imaju to samopouzdanje. Da imaju uvod, razradu i zaključak dok razgovaraju. Da gledaju u oči, da nemaju negativnih elemenata, da ne mlataraju rukama u visini očiju ili da previše gestikuliraju. Ok, je malo gestikulacije, ali ne previše. Ogledalo? Ogleda vežbaju ispred ogledala, da imaju možda olovku ili nešto što će uhvatiti, ali da je ne igraju, nego da uhvati sa dve ruke kako bi se smirili. Aha, znači da fokusiramo, koncentrišemo nervozu ili tremu zbog intervjua za posao na neki predmet koji možemo da držimo. A igranje burme, je li to dozvoljeno? Da, šta je sa onim ljudima koji stalno vrte prstenje, najčešće burme ne skidaju? Žuljik. Žulje i brak, onda da. Marko, na tvom sajtu prvo stoji da si autor, pa konsultant, pa trener. A u CV-u, znaš da je čovjek diplomirani ekonomista, da obožava da piše i da peva i da je bio košarkaški sudija, ne znam koliko godina. 7 godina. Pa tako sam i počeo da uopšte o komunikaciji, jer sam uvijek znao koji će trener da mi pravi problem na svog govora tela, tako da mi je Sale nekako u prirodu došao kao osveženje u odnosu na ono što sam ja gledao pre nekih 15 godina sa ovakvim stavovima. Ali neko iz publike sigurno postoji uvijek neki brka koji kaže sudija i to je to. To je folklor. Da, to je folklor. Mnogo hvala. Mnogo hvala, Marko. Nešto smo i naučili, naravno. Mi ćemo se stvarno truditi da budemo još mnogo, mnogo bolji. Marija čula si sutra ujutro ogledala. Ja, momci, svi na kurs kod Marka. Svi na kurs kod Marka. Dobri, devojke, mi stvarno znamo da zabiberimo i da otežemo. Više devojke dolaze. Više devojke dolaze. 70%. Da, dobro, više nas je. Očajne smo. Hvala mnogo. Gde idemo sada? Pričat ćemo o našim vaterpolistima. Tačnije, oni su još jednom pokazali koliko su zaista šampioni. Najbolji svetski trener vaterpola i najbolji vaterpolisti Srbije održali su trening klincima na kampu vodenih sportova koji se održava u Vrnjačkoj banji. Idemo malo teže.